Milovan Glišić, Vujna prosidba. Jaki Bog beše dao nekad Petnjici dosta lepih stvari. Beše joj dao ono lepo osoje i pećine, pa onog dobrog po pamiću, pa po pumići vrednu i pametnu pošu maru i kuću pod samim osojem, punu svačega, pa pred kućom veliku lisnatu lipu, pod kojom se beše jedno jutro rano namestio njegov sinovac Vujo s nekakvom debelom iglom i koncem u ruci da prišije, dok se pop ne probudi još jednu zakrpu na svoj već sasvim pocepan gunj. Krpi se Vuja, blagodari Bogu na tolikom daru, a često pogleda na vrata kućna, kad će se pomoliti pop ili poša da mu zapovede što na uranku. Pomoli se poša, zvernu tamo amo ispred kuće, pa kad vide Vuju upita: zar se opet krpiš, jado moj? Opet, pošo, protunjka Vuja. A jesi već prišio? Još dva put da prodenem. E, na ti ovaj ključ, pa trči časom do crkve, te donesi popi petrahilj i trebnik, treba mu, pohitaj samo. To reče poša, pa ostavi ključ na klupici pred kućom i vrati se unutra. Vuja prodenu već i posljednji put iglom, prigrte, zadovoljan svoj okrpljeni gunj, uze ključ i otrča tako brzo gore uz voćnjak da su kokoši, što behu po travi pored puta, prhnule poplašene kut koja. Vuja je bio veoma poslušan. Slušao je popa i pošu što mu god zapovede. U crkvi je vršio dužnost zvonara i klisara. Zvonio je, palio sveće i kandila, dodavao popu kadionicu, a za nevolju i pevao kašto za pevnicom. Osim toga, Vuja je znao jedan zanat. Ukoričavao je knjige crkvene. I sad će se naći u Petničkoj crkvi koji trebnik što ga je ukoričio Vuja. Radio je povazdan kao mrav. Bio je do duše vrlo pipav, ali tek vredan. Kao god što je Vuja bio pipav na poslu, tako je bio spleten na jeziku. Malo je tunjkao i nije nikako umeo da se razgovara. Počne što god bajagi i on, pa se tek splete kao pile u kućine i bubne kakvu besmislicu da svi što ga čuju moraju prsnuti u smeh, a on se zastidi i ućuti. Iako je Vuja bio tako poslušan i vredan, opet se nikako nije mogao otresti sirotinje kao drugi ljudi. Bio je prava odrpanica. Kroz kapu mu viri pramen kose, gunj veći od samih zakrpa, čakšire još gore, opanci nikad novi. Što reknu, odelo na njemu ne bi imao čim ni kišnicu potkaditi. Može biti uzrok je tome bila i neka njegova luda navika. Voleo je spavati noću onako obučen. Retko bi se kad svukao kao ostali svet kad leže uveče. I pop i popadija pokušavali su da ga oduče od te navike i često su ga karali, pa ništa nije pomoglo. On bi im obično odgovorio: ma toplije mi ovako, popo, ili može pošo zatrebati što god hitno, pa kad ću se onda oblačiti, ili tako što. Ele, bilo kako mu drago, tek neki đavo ne da čoveku da se uljudi, pa to ti je. Ih, ala taj mili kao puž, reći će pop Mića svojoj poši, hodajući nestrpljivo ispred kuće i čekajući Vuju da donese trebnik i petrahilj. Sad će on, popo, reče poša, pa se osmehnu i dodade: siromah, čisto mi se sažali kad ga videh otojić kako sedi tu pod lipom, pa se krpi kao neko siroče. Tje, šta ću mu ja? Eto, neka rđa ne da mu nikako da se otrese. Nema sreće, veselnik. Nema, pošo, potvrdi pop, pa nastavi gotovo sasvim ozbiljno. Pravo da ti kažem, ja sam često pomišljao kako bi mu se pomoglo. Vidim ga, petlja i radi kao mrav, pa nikad ništa. Nema ni čestite košulje na sebi. Ne znam šta ćemo mu već ako da ga ženimo. Zar njega, uzviknu poša i prsnu u smeh. Bog s tobom, popo. A što, upita pop. Ja Boga mi zbilja velim. Ko zna, možda će se onda i on malo ljuditi i otresti kao čovjek. Okani se, popo, bogati, ta pogledaj ga samo kakav je, reče poša i smejući se pokaza rukom na Vuju koji hitaše u taj mah sa petrahiljom i trebnikom ozgon iz voćnjak. Ama pogledaj ga, molim te, koja bi pošla za njega? More, lasno je njega malo ugladiti i spremiti za đuvegiju, reče pop vrlo polako da ne čuje Vuja, pa prišenu poši već nuvo. Dela razmisli i ti malo o tom.
Evo, popo, protunjka Vuja, pruživši popu trebnik i petrahilj. Ponesi ti, reče mu pop, zajedno ćemo, hajdemo. Pošo, odoh ja. I pop Mića ode s Vujom u selo da čita nekakoj babi molitvu. Jednog dana, posle ručka, stajahu pred kućom popovom dva lepo osedlana konja, Vranac i Đogat. Pop Mića zaturio ruke iza leđa, hoda nestrpljivo ispred kuće. Na njemu stajaće odelo. Videlo se da će nekud u goste, jer nije nikakav praznik da bi čovjek rekao zato se obukao tako svečano. Ama Pošo, šta čini taj tamo vazdan? Sad će on popo, odazva se Poša iz kuće. Malo postoja, pa iziđe Vuja. Nikoga ne bi poznao. Na njemu lepe čošne čakšire, džamadan vezen zlatom, čisto gori, pa čuče, pa na glavi nov fes, pa se opasao tarabolosom i za njega zadenuo nov vezen peškir, pa na nogama mu čizme. I u lice se beše Vuja promenio, došao nekako belji i rumeniji, nije onako preplanuo i grub kao obično. Hajde more, jaši Đogata, reče mu pop ozbiljno. Pa se osmehnu videvši Pošu gde stoji na pragu i jedva se uzdržava da ne prsne u smeh. I zovnu je malo na stranu pa upita. Šta ti se čini ja? Drugi čovjek zdravlja mi. Ama vidiš ti, reče pop, kako mu je sasvim taman to delo mog pokojnog sestrića, Bog da ga prosti. Jest, i on je veselnik bio Vujnog stasa. Baš drugi čovjek, reče pop smešeći se, i pogleda opet Vuju, koji baš u taj mah tutoljaše nešto oko terkije. Samo se bojim da ne učini kakvu ludoriju, reče Poša vrlo polako. Ne boj se, znam ja već kako ću. A šta, veliš, Boško će se začuditi kad nas vidi. Ona njegova poćerka biće taman prilika za našeg Vuju. More popo, da se ti okanio Boška. A što? Pa mogao bi i ovde u kom selu potražiti devojku. Ono ti je gazdinska kuća. Sve jedno, Boško mi neće zar odreći. Pa onda znaš, bolje je potražiti malo podalje. Ovuda već svako poznaje Vuju kakav je. Tamo u Lajkovcima ne zna ga niko. To reče pop, pa se okrete Vuji i videvši da još nešto petlja i veže oko terkije, priviknu mu. A zar ti, more, još nisi uzjahao? Sad ću ja, popo, sad. Protunjka Vuja, pa poče zbunjeno optrčavati oko konja, gledajući kako bi najlakše uzjahao. Pop se hitnu na Vranca, pa podviknu oštro Vuji. Sedi već jednom. I Vuja htede Bajagi da se hitne na Đogata, ali ono njemu neobično delo štali, omete ga, te se samo potrbuši po sedlu. Đogat nemiran, a Vuja ne može nikako da pretvori nogu do stremena. Pritrča Poša i pomože mu, te se jedva posadi u sedlo. Otvori nam vratnice, Pošo, reče pop i okrete Vranca napred, smejući se uzjahivanju Vujnom. Poša otrča te propusti na vratnice oba konjanika i upita. A kad ćeš kući, popo? Sutra naveče, ako sretno svršim posao, odgovori pop. A ako ne bude ništa, eto nas i ranije. Zbogom. Odmorni konji zamakoše začas dole k banji, odakle nastaje poširok lajkovački drum. Još malo pa će i sunce prevaliti za planinu. Pop na Vrancu kasa napred, pevuši neki tropar, često se osvrće na Vuju i žuri ga. Teraj more! Vuja se čisto trgne, pa okači malo Đogata stremenom. Đogat se zakasa, a Vuja sve odskače na njemu. Pop se tek jednom osvrte, pa reče. Čuješ ti, Vujo? Šta, popo? Upita Vujo čisto žalostivo. Ti znaš zašto mi sad idemo ovom čoveku? Znam, odgovori Vuja i sav se zacrvene. Vidiš, nastavi pop, ovo je gazdinska kuća. Ti sad prvi put dolaziš. Dobro otvori oči da mi osvetlaš obraz. Hoću, popo, reče Vuja tako polako da se jedva čulo. Ne šali se glavom da bubaš ko ješta. Neću, popo, protunjka Vuja i opet se zacrvene. U tom stigoše do vratnica Boškovih i ustaviše konje. Vuju spopade nekakav strah, poče mu pištati nešto u ušima. Popu se učini, Bog s nama, kao tuđi čovjek, kao da mu i nije stric, kao da ga sad prvi put vidi. Domaćine, zovnu pop Mića. Zalaja ozgov Boškov Zeljov, koji beše privezan za neki direk iza kuće. O, domaćine, zovnu pop opet. Zalaja Zeljov još žešće. Neka devojka izviri iz kuće, pa je opet nesta.
To беше Стамена, поћерка Бошкова. Домаћине, отеже попи све гласа. Зељо врикну и стаде тако трзати ланцем, да се чак доле до вратница чула звека. Испаде пред кућу Бошко и одазва се. Ко виче, море, ко? Сиђи де амо доле, сиђи, довикну му поп отежући. Бошко похита наниже, па кад угледа попа, притрча радосно вратницама и отвори их. Поп и Вуја сјахаше с коња. Поп се здрави с Бошком, приказа му свог синовца, па одоше у разговору горе кући. Зељо влаје, рекао би, земљу гризе. Бошко навикну на домаћицу и осталу чељад да дочекају госте. Док би оком тренуо, беху оба коња привезена иза новог вајата за шљиву. Стамена изнесе гостима столица пред кућу, пољуби попа у руку, па отрча опет у кућу. И домаћица приђе попу к руци и упита како је на дому, како поша са здрављем. Дођоше и два брата Бошкова, те се здравише с попом, па поседаше ту и заториše разговор. Вуја само ћути и ништа не зна где је, да ли седи, да ли стоји. У том изнесе Стамена бардак ракије и чашу, па поче служити госте. Пружи и Вуји чашу. Вуји се у тај мах учини да се за њих, а она столица под њим, и нависе на страну, умало се не претури. Поп га погледа мало зачуђено. У том паде први сумрачак. Бошко навикну на чељад да спремају вечеру. Све се ужурба и разиђе ко у кућу, ко у подрум, ко у млекар. Пред кућом осаде сам домаћин с гостима. Поп Мића поче онако издалека казивати зашто је дошао са својим синовцем. Рече како је Вуља вредан, како зна занад, како је дошло време да се и он окући и још коешта, што се год могло рећи у корист Вујну. Затим упита Бошка шта он вели и може ли што бити од тог разговора. Бошко мало почута, па рече да све верује попу, као свом познанику и добром пријателју, да он не налази момку мане, да се могу баш и опријетељити само ако и Стамена буде вољна. Мило попу што Бошко није ораскида и договори се с њим да ујутру упитају девојку. Вуја слуша тај разговор и пробија га зној крупан као грашке. У том се помоли домаћица на врата кућна и рече да је вечера постављена. Бошко и гости уђоше у кућу, де их чекаху остали кућани. Седоше сви за вечеру. Весео поп шали се с Бошком, задиркује домаћицу, Стамену, снахе Бошкове. Вуја само ћути. Нуде га да једе, а он се ни руком не маши. Често се осмекује, ни сам не зна зашто. Учини му се да је на Бошковој глави попова чита, а на попу домаћичина конђа. Учини му се да су за соврум час све жене, час све сами попови, па чак и Стамена, а на тама је било, као с брадом. Буде му здраво смешно, па се смеје. Поп мало-мало, па тек помркне очима на њи. Вала, брате, требало би ово испавати, рећи ће поп Бошку, кад су већ вечерали и доста се нашалили и наразговарали. Сад ћемо, попо, одговори Бошко, па се окрете Стамени. Хајде, дете, намести попи и овом пријателју доле на чардаку. Стамена запали зублју луча на огњишту, па оде да простре гостима. Вуја се мало промиголји, зевну једном-два, као човек кад чује да се спомиње спавање, па тек завара очи попу и домаћину, устаде полако и изиђе наполје. Поп и Бошко занјали се у разговор, па и не опазише куце дену Вуја. Вуја се упути право за вајат, где беху привезани коњи. Озго са чардака светли се на зублја луча, те обасјава чак ту до коња. Види се Стамена како намешта постелју. Вуја скиде полако теркију с ђогата, па се склони мало на страну, у мрак. Стамена беше све наредила на чардаку, а то вам је обична собица над качаром, сачињена тако за госте и путнике. Узе луч, сиђен из басамаке, па пође горе у кућу да каже да је све готово и да гости већ могу легати. Кад би поред вајата, сукоби се с Вујом, који у тај мах бахну из мрака пред њу, па ни сам, не знајући зашто, упита је. Хоћемо ли, душо, спавати? Стамена врисну уплашено, испусти луч и побеже некуд. Вуја оде горе у кућу, па крочивши једном ногом на прагу пита. Попо, хоћемо ли спавати? Да се кућа срушила попу на главу, не би се тако запрепастио, као сад, кад погледа Вују. Имао је шта и видети.
Na vuji nema onog čošnog ruha, nego obična podrta kapa. Onaj iscrpljeni gunj prljave i pocepane čakšire. Obično njegovo delo koje već nosi dan i noć kod kuće, jer kao što znamo, on se vlada po onom u čem hodi, u tom i spava. Popu se u jedan mah učini da to na pragu ne stoji vuja, već neka avet, utvara, strahota. Šta je to, nesrećniče, jedva umede da ga zapita. Pa popo, da se ne prlja, inako ovo ruvo nije moje, protunjka vuja. Popo lepo zaneme. Boško gleda za bezekluto času popa, času vuju. U tom se pomoli domaćica na druga vrata, pa videvši vuju, trže se i progovori za bezeknuto. Namešteno je. E, hajde da se spava, reče Boško više onako sebi, pa iziđe napolje. Popo strašno zavrte glavom na vuju, pa pođe bez laku noć da spava. Za njim ode polako i vuja. Domaćica ih doprati slučem do čardaka, pa se vrati. Je li ustao pop, upita Boško rano sutradan. I otišao, odgovori domaćica. Odista? Boga mi jest. Ja sam još pre sunca poranila. Vidim, nema konja za vajatom. Popnem se polako na čardak, provirim. Nema ni popa, ni onog drugog. Jamačno su otišli zorom. Što mu drago, reče Boško i nasmehnu se. Međutim su pop Mića i njegov vuja već jezdili žabarskim drumom. Pop zvižduće, vuja ćuti. Sve mu se čini neobično, izvraćeno. Onaj put pun nekakvih jama, pa hoće svaki čas da se spotakne. U zlo doba okrete se pop pa reče: što me obruka, nesrećni sine, da od Boga nađeš. Boga mi popo, zausti vujo da nešto odgovori, pa učuta. A otkud ti te prnje, Bog te ne ubio? Pa poneo sam, odgovori vuja tako polako da se jedva čulo, metnuo u terkiju. Hvala Bogu što te barem devojka nije videla. Videla je, reče vujo, čisto veselo. U tim ritama, jez Boga mi. Pa, upita pop i nabra obrve. Nešto vrisnu i pobeže. Ih, bruko moja, uzviknu pop i pljesnu se rukom po kolenu, pa ljutito priviknu. Pusti uzu tom konju, ludače, zar ne vidiš da će se pretvoriti u tu jarugu? To reče, pa ljutito ošinu konja. Stigoše i do klinačkog druma. Vidi se već i kuća popova. Sad će dole k banji. Poša beše uranila, pa izišla nekim poslom pred kuću. Spazi popa i vuju, dežurno hitaju kući, pa pljesnu rukama i reče gotovo na glas. Naopako, šta je ono sad? Pogleda još bolje, jer čisto ne veruje svojim očima da je vuja u ritama. U tom oba konjanika stigoše na vratnice. Poša potrča te im otvori. Nikad nije vidjela tako namrgođena popa. Ne sme da mu reći ni dobro došao. Pop sjaha ljutito, otori uzdu vuj, pa mu reče kratko. Osedlaj te konje, pa nagnaju voćnjak. Vuja brže bolje sjaha, pa poče skidati s konja bisage i ostalo. Jeste li odavno već iz Lajkovca, upita Poša. Pre zore, odgovori pop kratko. Ama da si me ti poslušao, ćuti Pošo bogati. Dosta mi je i ovako bruke, reče pop, pa uđe u kuću. Ode za njim i Poša. Vuja je već osedlao konje i otirao voćnjak. Posle je otišao u kačaru, gde mu je alat te uzeo da koriči neki stari triod. Taj dan nije hteo nikako sesti s popom i pošom, ni za ručak, ni za večeru. Izgovori se da nema kad, pa uzme malo hleba i još togod i ode podale, te pojede onako s nogu. Pop Mića nije više nikad govorio o vujnoj ženitbi. Kad se stamena udala, onda je tek otišao Bošku u Lajkovce. Vuja se opet krpio pod onom lipom, ukoričavao knjige, zvonio u crkvi, pevao kašto za pevnicom i slušao svoga popa. Niko se ne sjeća da se ikad oženio.